Posle pauze od samo nedelju dana, Teniska akademija Todorović organizuje još jedan turnir iz ITF serije za nagradni fond od $15.000 pod nazivom Pirot Open. Očigledno taj jedan dobar glas o ovom turniru je sve jači, da kažemo, i to je što se nas organizatora tiče jedan dobar podatak i jedan podstrek da radimo dalje još bolje, da organizaciju napređujemo i da kažem zadovoljni smo što imamo dva turnira, dva velike turnira ove godine. Supervizor turnira Vladimir Erg puni reči hvale za organizatore. Teniska akademija Todorović je jedina akademija u Srbiji koja je uspela da organizuje iznese na svojim plećima dve maltene uzastopne nedelje u svetlu nekoliko otkaza profesionalnih turnira ove godine i eto imamo drugu nedelju sa jednom nedeljom pauze koja okuplja zaista po mojoj proceni i kvalitetni bolji igrače nego prve nedelje i ova nedelja će definitivno biti interesantna i neizvestna. Spisak učesnika je izuzetno interesantan. Neobičan spisak, preko 33 zemlje od kojih imate i igrači iz Australije, Kanade, Amerike, Japana, Dominikane, Brazila. Nekolicina njih je posle Kuršumlijske banje prošle godine i ove godine došlo do nekoliko uzastopnih pobjeda i došlo su do nekog plasmana oko 400. mesta, što je jako dobro, zato što su svi ti igrači prošle godine bili 800. ili 900. ili 700. što je već veliki napredak. Kažem veliki napredak zato što su ti igrači kao, ne znam, Stefan Popović ili Luka Palović, igrači koji su sad u suštini na pragu nekih kvalifikacija challengera i oni ih igraju. Dušan Obradović je igrao ove godine dva challengera, dobio je obično kasni poziv za kvalifikacije, ali su već na pragu challengera, tako da se tu radi već o ozbiljnom tenisu. Kvalifikacije u konkurenciji singla i dubla počele su juče. Glavni turnir Pirot Open startuje sutra. Mečevi na teniskom kompleksu kraj Nišave počinju u 9 sati. Veliko finale je na programu naredne nedelje.